gospođa stara sa torbom, ustaćemo da sedne. Evo, izvolite, sedite. Ako možete da se popnete. Nema na čemu. Još malo pa izlazimo. Pošto je velika galama, ja mislim da ću nastaviti kad izađem iz ovog klimavog busa. Aj, vidimo se posle. Na sledeće ja silazim. Kako ljulja. Polako stižemo. Da, pazim da ne poginem negde. Napokon izađeh iz ovog busa. Evo, vidite ulicu. Nije mi baš tako blizu zgrada, ali malo je ravno, malo je uzbrdo. U svakom slučaju, malo šetnje nije na odmet kad je ovako fini dan. Lepo je sunčano. Samim tim raspoloženje odmah raste. Da vidimo šta će biti na pešačkom. Kola idu. Evo, čike su nas pustile. Hvala što su bili toliko ljubazni. Evo opet onaj put kao kad sam prolazila posle onih groznih stepenica i opet ovi smrdljivi kontejneri bez kojih prosto ne mogu. Njihov miris me mami. Sva sreća, brzo sam prošla. Tamo na raskrsnici ima saobraćajna policija. Možda će kazati da ne smem da ih snimam. Ali, znate kako me interesuje šta oni misle? Apsolutno me ne interesuje ništa. Ja idem svojoj kućici, polako. Nema nikoga. Dobar dan. Da li je to moj drug Janko? Moram malo da ti snimim. Šta radite? Gde ste? Kako ste? Hvala na pitanju, ja sam odlična. Super. Ne želim se. Može uvek bolje, naravno, ali eto. Kakva situacija, kući dobra? Kuće, baka, stara, znaš, bak, hvala Bogu da ne čuje zlo. Čuti. Dobro je. Šta ima drugo? Ništa, evo ja počela malo da se bavim blogovima. Blogom? Snimam malo ono, za ne, promo neki dinarčić da zaradim, što da ne? Pa može, samo mora, znaš, ono, da imaš pratioce, da imaš lajkove, trebamo vamo. I daj, Bože se. Pa eto, moraš malo da si kreativan, malo si šaljiv, malo ovo, malo ono, uglavnom, dobre. Nije loše. Dobre. Tako, ništa. Prijatno. Srećan rad, sve najbolje. Hvala puno. Prijatno, ćao.
Eto, kao što vidite, čak i sa čika policajcima se družim. Mislim, ne družim se, poznajem ih. Evo vidite, ona radnja gde sam bila kod moje Saškice više ne radi, zatvorena je. Malo mi je to žao, zato što stvarno kod nje kad god sam išla, uvek sam se vratila nasmejana, koliko god sam bila i tužna i bolesna i teško mi bilo. Ali tako je, život je to. Opet tražimo svetlu tačku, ono što smo pričali ranije. Sad malo uzbrdo. E, tu imamo u komšiluku jednu drugu novu radnju. Ona je okej, skroz, fino. Tu mi radi komšinica iz grade. I kod njih može lepo čovjek da se malo druži, priča. Uglavnom, zanimljivo bude. Tako da, eto, vidite, od stanice, boga mi, nije tako blizu. Nekad, sad, eto, i nisam nešto se mnogo zadihala i umorila, ali nekad, boga mi, dušu ispustim. Nekad se pitam ko smisli ovo brdo od Mirjeva, to jest Michigan. Evo, to je ta Šumadija Market. Tu imamo jednu lepu laboratoriju. U svakom slučaju mirno je, lepo je. Prođe po neki automobil. Ponekad možete i da poginete, ali ako vam je suđeno, to je što je. I naravno, ako možete da čujete, pošto je dosta osjetljiv ovaj mikrofon, ovdje je non stop duva. I ako išta ne volim od tih vremenskih uslova, to je vetar, pored zime. Tako da ne znam kako nađoh ovo mesto gde najviše duva. Ali, opet kažem, ne bih bila ja da nisam pozitivna, da nemam ciljeve u životu. Evo vidite, opet uzbrdo. Ovdje ima mnogo lepo dvorište, to moram da vam pokažem, stvarno. Ljudi, svaka im čast. Eto, napravi digresiju i sad mi pobeže šta htjedo da kažem. Da, eto, opet uzbrdo. I, kažem, ne bih bila ja da nemam još neki cilj u svom životu, a to je da što pre odem iz ovog kraja. Lepo je ovdje, nije sporno, ali je mnogo nepristupačno i mnogo je brdovito. Stanica je daleko i još morate uzbrdo kad se vraćate. Kad idete od kuće, onda idete nizbrdo, a nizbrdo se i g kotrljaju. Evo, ušli smo u moju ulicu koja je već vama poznata, ja mislim, iz nekog od ranijih klipova. Tako da neću vam puno snimati ulicu. A i dok hodam, ova kamera malo se tresi, tako da nije baš prijatno. Eto, imamo okolo privatne zgrade, kuće, dvorišta, deca imaju i tramboline, bazene, tobogane, svašta. Uživaju i treba. Dok su deca, treba da su deca i da se igraju. Tako da, eto, stižem kući pevajući. Tamo me čeka moja draga bakica da vidim šta treba da je pomognem. I toliko od mene za sada. Ljubim vas i pozdravljam puno. Ćao!